Dobro veče, Vladice. Zadovoljstvo je razgovarati sa ljudima kojima se velikim delom možda slažeš, ali verovatno postoji čitav niz važnih stvari što se čovjek i ne slaže. Ali suština je ovoga mog kanala nije ubeđivanje međusobno ili ubeđivanje trećih lica, nego prosto razgovor jedan i iznošenje jednih uverenja da čovjek stvarno kaže šta ima. Mislim da to u našem društvu fali. Jer većina komunikacije javne se odvija i političke da neko kaže nešto što očekuje neku korist od toga što je rekao. A ovo je zamišljeno prosto da ljudi kažu istinski ono što veruju, pa sa šta bude i tako dalje. Dakle, drago mi je što ste pristali na ovaj razgovor i što ste čovjek koji ima šta da kaže. Za naše slušaoce, ako ima takvih i gledaoce koji ne znaju, vi ste profesor Rudarskog fakulteta, vi ste jedan uspešan čovjek Rudarskog geološkog fakulteta, vi ste akademik Srpske akademije nauka, verovatno i najmlađi, ja i ne znam mlađeg. Među mlađima, ne najmlađi. Da, nije, pa nije možda sada, ali kad ste postali? I tad je bilo mlađih, kad sam postao u tom turnusu, jesam bio najmlađi, ali... Pa jeste bili najmlađi? Da. Pa imam ja nepogrešivo osjećaj, šalim se. Što kažu, možda vizuelno najmlađa, znači fizički po godinama najmlađi. Fizički po godinama, sada nisam. U momentu, ne, ali tada u momentu bilo je, da, bilo je možda... Ja znam Loma, onaj da je sa fakulteta, moj postao mlad, sa filozofskog. Nisam baš gledao sve detalje u akademici. Ne, pa obično u akademiji ljudi percipiraju da su to ljudi u zrelim godinama. A vi ste u stvari u kasnoj mladosti postali to. A neki postaju u dubljoj starosti, neki u ranoj starosti i tako dalje. Znači, ja i vi smo proveli čitav život u obrazovanju. Ja mislim da ako zaista postoji tera inkognita koju bi ja hteo danas da o njoj popričamo, to je zašto se nama baš ovo sve dešava u obrazovanju. Ja zaista mislim da je obrazovanje možda na prvi pogled neka vrsta javne službe, ali ljudi nisu svesni koliko jedno društvo zavisi od toga kakav ima koncept obrazovanja. I da je obrazovanje put ka tim zaista beskrajno neograničeno. Vi ste rudarski inženjer. Ja sam geolog. Geolog. Jeste. Geolog. Znači, ipak je količina neke magme, neke materije, neki ruda, svega toga kako ja kao laik zamišljam, ipak ograničena. Jeste. Ono što je jedino što je neograničeno i stalno rastuće, to je ljudsko znanje. Dakle, da u komunikaciji sa prirodom, a mislim da smo mi u obrazovanju baš u problemu, ja bi ovaj naš razgovor otvorio da čujemo vaše mišljenje, jer prosto vi ne samo da ste profesor univerziteta i akademik, već ste bili u telima koja su se bavila fenomenom obrazovanja. Verovatno imate mnogo više saznanja nego ja, koji sam čitav život također proveo obrazovanje, ali nisam nikada bio u prilici da, što kažu, utičem sem indirektno na to kako je obrazovanje. U tom smislu što kaže da pođemo škole, možemo da se vratimo i dublje. Možemo da se vratimo na naša sećanja, na gimnazijske dane i na uverenje da su te škole bile dobre. Ja bar imam tako uverenje. I što vreme odmiče, ja imam uverenja da su ove današnje lošije. Možda, ali to nije, mislim da nije to staračka neka surevnjivost, da ja sam kažem u moje vreme bilo dobro. E u tom smislu, što kažu, volio bih, pošto ja imam veliki pijatet prema gimnazijama i tako dalje, smatram da je to period koji sam ja vjerojatno najviše naučio. Zato ja sam završio mekši fakultet, ekonomski fakultet i ekonomija je meka nauka, vi ste tvrda nauka. Da pođemo od tih sećanja i da vidimo i da pokušamo dokučiti šta se to desilo sa obrazovanjem. Da. Prvo da se zahvalim na pozivu. Mi smo zajedno učestvovali na nekoliko panela i u nekim emisijama i uvek ste bili vi taj koji krade šov. Tako da sad ste vi onaj koji vodi, tako da ja sam rasterećen danas. Da. Jer tada je bilo nekih drugih koji su to dozvolili. Sad nemam koga da vrani. Ja ću nastaviti da budem, što kažu, suzdržan. Dobro, to sam krenuo malom šalom. Pa jeste, suzdržan domaćin. Vaše prvo i ono osnovno pitanje s tim obrazovanjem je jedno od najkompleksnijih pitanja i ja bih počeo od toga da mi grešimo u tome što kad govorimo o obrazovanju, govorimo isprekidano i nemamo taj kontinuitet, to jest zaboravljamo prethodne zaključke. Idemo u neku dalju priču, a da smo zaboravili jednu
činjenicu, ja bih od nje počeo, to je da se u obrazovanju stvari izuzetno sporo menjaju. I to sa preduslovom da radite pametne poteze, efekte morate čekati. A da greške dugo traju. A greške, pošto greške kod nas svakako dugo traju, tu sada imamo konsekvenca je da su te ti negativni efekti stalno na tapetu, jer to su davne greške koje danas dolaze na naplatu i mi u tim greškama, to jest u njihovim konsekvencama, vidimo kontinuitet. Da. A potezi su nam vrlo retki pozitivni i njihovi efekti su uopšte nesagledivi trenutno. Tako da mi tu činjenicu, mislim da nema nikoga ko se ne bi složio s tim, mi smo vrlo često govorili o obrazovanju na istim mestima. Drugi su također govorili, naši istomišljenici ili s nekim manjim razlikama. Svi se slažu oko te postavke i u sljedećoj rečenici je zaborave. Jer traže neka brza rješenja, traže neke brze odluke i neke neke uzroke koji su vidljivi, koji su urađeni juče, prekjuče i tako dalje. Onda gdje se odmah ne bih totalno složio s vama jeste, ja mislim da ipak to je jedan romantizirani pogled na prošlost i na prošle škole. Ne kažem da one nisu bile bolje, samo kažem da su mnogi od njih tim sporim, konstantnim greškama ruinirane. Ali ne jednim potezom, ne Šuvarovom reformom ili jednom reformom ili ovim ili onim. Sve je pomalo dovelo do tog raspada, svuda se a entropija se menja generalno i povećava, tako da se sve praktično vodi ka tom nekom urušavanju. E sad, kako da se taj krug vrati, to je pitanje svih pitanja i na njega nema ozbiljnog odgovora. I ja jednostavno nisam ni spreman da slušam nekoga ko već u nekoj drugoj, trećoj rečenici ne priča o žrtvi. Ko je taj ko mora trenutno da podnese žrtvu da bismo mi u školovanju krenuli napred? Ako vam neko to ne govori, to su prazne priče. Znači, možemo da idemo u optuživanje, možemo da kažemo krivi su komunisti za ovo, pa onda Miloševićev režim za ono, pa onda 5. oktobar za sljedeće. Svi su oni propustili da urade ozbiljne dobre poteze i to je tačno i zbog toga jesu krivi. Međutim, rekoh, to urušavanje ide kontinuirano. Sada, kad je sve to prošlo i kad mi govorimo da ajde počnemo konačno s nekim pravim potezima, oni ne mogu bez žrtve. Ja sad ne mogu da napravim čitavu analizu, nemam ni tu analizu ni urađeno, ali imamo neke stvari za koje ne treba mnogo vremena da bismo se složili. Mi imamo srednje škole koje su dizajnirane za nešto što više ne postoji. Ne postoji ta industrija, ne postoji taj uopšte potreba za tim obrazovnim profilima. Vi imate 1:3 odnos gimnazije prema srednjim stručnim školama. Pri tom imate upis na fakultet od 70-80% tih srednjoškolaca. Ne znam tačan broj, ali to je negdje tu. Što znači da vi 16.000 onih koji upisuju gimnazije, kada završe posle, vama treba još dva puta toliko ili blizu dva puta toliko da dođe iz srednjih stručnih škola da biste namirili kapacitet visokog obrazovanja. I evo, znači prvo kažemo, nema te industrije koja može da izdrži i koja uopšte ima potrebu za takvom strukturom srednjih škola. Dakle, naš kapacitet visokog obrazovanja to usisava, a također bez ikakve potrebe, on usisava to da bi on opstao. I odmah smo spojili dva problema. Strukture srednjih škola sa upisnom politikom, odnosno strukturom visokog obrazovanja. Sve je predimenzionirano za Srbiju i vi imate sistem u kome postoji samo borba za opstanak i u jednom i u drugom i koji ne možete kao jedno vrzino kolo da rešite zbog toga što se traži ozbiljna žrtva od onoga ko bi rešio. Jedno pojašnjenje bar za mene. Ja sam dosta stariji od vas, ali u moje vreme, koliko ja znam, nisam ja to istraživo sada, ali gimnazija je bila namenjena kao fundament za studiranje. Tako je i sad. Te srednje škole, srednje stručne škole,
ekonomska, ova, ona, medicinska, to su ljudi tražili zaposlenje, ili ove škole učeni ko prijede, što sad priča sa dualnom obrazovanju, to je to. To je bilo nekada. Ovaj, tako da, ne znam šta je predimenzirano. Predimenzirano broj ljudi u srednjim školama, jer sad se dešava da medicinu upisuju, u moje vreme, ja znam, moja generacija, nije niko mogu da upiše medicinu ko nije... Osim gimnazije. Naravno. Sad ti možeš frizeri da upisuju medicinu. A predimenzioniran je broj srednjih stručnih škola zbog toga što nema tih radnih mesta. Nema posla za njih. Nema posla za njih i vi imate sad neko ko ide u srednju školu za grafički dizajn, upisaće rudarstvo ili upisaće poljoprivredu ili upisaće nešto drugo. I takvih primjera ima mnogo. Pođite samo po sebi, vidite kakve škole postoje. 80% dece iz takvih škola koje su nekada uglavnom nudile kadar koji se zapošljavao, danas idu na fakultete. Na koje fakultete? Bilo koje fakultete. Zbog toga, i oni ih primaju. Oni ih primaju zbog toga što im od toga zavisi plata. Opstara, nije kod nas je normalno. Da kažete jedno, da oni koji idu da studiraju, oni su iznuđeni. Usled nedostatka opcije, oni optiraju da studiraju, da kupe vreme. Pa, tu su, to je kao onaj ikonički model ključ i brava. Dakle, s jedne strane imate predimenzioniran kapacitet visokog obrazovanja, on čeka takve pogubljene srednjoškolce. On čeka repromaterijal bilo kakav. Tako je, bilo kakav, jer ga direktno naplaćuje. Mi imamo sistem koji je preko budžetskih studenta, to je isto kao da je vaučerski sistem. Vi imate po broju budžetskih upisanih studenta, dobijate od države novac. Ona vas ne pita s kolikim brojem profesora radite. Možete, ako imate mogućnost da radite s manjim brojem profesora, plata vam odmah skače. Da, nema oni idu na ekonomiju obima, znači. Vi razumete bolje taj deo. Pa idu u ekonomiju obima. Ima 100 profesora na ekonomskom fakulteta, više studenta nego rudarski fakultet i geološki i drugi. Pa naravno, ali gde imate vi u svetu takvu čvrstu korelaciju između odnosa broj profesora prema broju studenta i plate. To nigde nemate. Zbog toga što vam je finansiranje visokog obrazovanja u normalnim zemljama po broju studenta, ali na nivou univerziteta. I onda se pegla ta priča zbog velikog broja. Taj broj ne može da fluktuira mnogo, da se menja. U jednom univerzitetu u Gracu ili u Salzburgu, svejedno, to može da se menja godišnje nekoliko procenata, 1-2%, i to se ništa ne osjeća. Jednom fakultetu može da opadne broj studenta 50% za godinu, dve dana. Može da izuzetno brzo opadne. Šta će on da radi sa tim profesorima? Mislim, on mora da ili otpušta profesore ili da im snižava platu, i to se dešava nekim fakultetima. Vi to možete dobro da razumete zato što vaš fakultet, to je jedan mini univerzitet, filozofski fakultet, upravo radi to peglanje na nivou visokoškolske ustanove. Tako bi trebalo da radi i univerzitet u Beogradu, tako rade normalni univerziteti. Filozofu su plate, statusna stvar, možeš imati 5 studenata, možeš imati 200 studenata i strepa. Pa tako i na ETH. Sad zamislite situaciju kada bi grupa za arheologiju bila poseban fakultet. Kakav odnos profesor kroz student broj, mislim, profesora kroz broj studenta, postoji tamo? Nikakav. Oni ne bi imali plate ili bi bili primorani da organizuju studijski program sa 2-3 profesora, koja bi bila pristojno plaćena. To je nemoguće. E sad vidite, fakulteti u odnosu na Univerzitet u Beogradu su ostavljeni upravo tako kako bi bila ostavljena grupa za arheologiju kad bi se izdvojila sa filozofskog fakulteta. Psiholozi bi bili u odličnoj situaciji, a ovi bi bili na rubu opstanka. Zbog tog takvog razjedinjavanja... Ajde onda da pođemo ovako. To može da se reši, to je državno pitanje, ti kaže država, meni treba 5 ljudi koji znaju arapski jezik, ili persijski, ili jidiš, ili šta ja znam. Tako je. Njih treba da obučava 10 profesora. Tu nema rentabilnost, ali postoji jedna svrsishodnost. Naravno. Moglo bi se to rešiti da se hoće da se reši. Da, i državu sada ne zanima po ovom načinu finansiranja ništa takvo. Da. Mi smo imali poplavu 2014. Tad su naši geotehničari sa mog fakulteta bili vrlo traženi i ono što oni znaju je bilo vrlo traženo. Ja sam tad baš pomislio kako je država, recimo, razmišljala 20 godina pre toga, gde joj se školuju geotehničari? Nikako. Nikako. To je bilo ostavljeno jednoj prilično stihijskoj priči da li će fakultet osjetiti solidarnost prema toj katedri ili neće, jer su oni imali mali broj studenata
i njima je moralo da se osipa broj profesora, zamislite to. To je strašna stvar da su oni znači, bili su na ivici opstanka. Da, da vi prilaze u više visokom obrazovanju kao u ovim bujičnim vodotocima. Pa. Bez balansa, bez brana, ustava. Trenutno je tako. Najđe da odjednom nema, najđe da ima. Tačno, da ruši sve. Tačno je. Trenutno je tako. Ja samo sve vreme govorim o tome da sistem koji ja zagovaram, on postoji svuda. Ne radi se da postoji u jednoj zemlji pa kao ugledajmo se na nju. Ne, on je svuda. On je suprotan samo kod nas. A zašto? Kod nas je to krenulo, najveći korak ka tome je učinjen za vreme samoupravljanja. Znači, tad smo se razjedinili do kraja. Ali mislim da je zbog gabarita Univerzitet u Beogradu i ranije počeo da se cepa, jer kod nas je taj trend razjedinjavanja u svemu. Mislim da se Prirodno-matematički fakultet raspao negde sinhrono sa samoupravljanjem, ali to su ti procesi koje jednom kad uradite, nema povratka nazad. Sad neko govori da je Beogradski univerzitet toliko veliki da on sad ima, ne znam, 90.000 studenata i tako dalje i mnogo fakulteta i da to nikad ne može da se ujedini, ali niko tome ne priča, niko to ne želi da pomene. Na kraju krajeva... Ali ima i druge velike univerziteta, ima u Rimu, ima u Los Angelesu. Naravno. Ima se veći broj studenata. Taj stepen razjedinjenosti može da se svede na nešto drugo, a ne da bude ovako brutalan kao kod nas, jer kod nas je, gde je najbrutalniji kod tog načina finansiranja? Kod toga da vi morate da vodite računa, da upišete dovoljan broj da bi vam fakultet opstao, bez obzira na kvalitet i bez obzira koji je ulazni, koji su ulazni parametri za srednjoškolce. Da, kaže, zašto samo država ne može da vidi taj problem i kaže, upisuješ 10.000 menadžera i na kraju ne mogu naći posla. Pa država zato što država radi se... A finansiraš i kroz ovaj sistem po čoveku. Da, tu ima, s jednom stranu imamo, služe kvote, imamo odsustvo sluha države, da. Jer država su pojedinci. Pojedinci prvo treba da budu kvalitetni, da to znaju i da oni kad krenu u nešto znaju da se očekuje od njih žrtva. To tek političari neće da rade u obrazovanju koje donosi pozitivne efekte u odloženom smislu, a žrtve odmah. To političar naravno neće da radi jer žrtva kod njega znači rizik za sljedeće izbore i to je onda problem. Veliki, ako ne, ne mogu to da izmerim, ali moje lično mišljenje je da je veći problem otpor iz naše sredine, iz naše akademske zajednice. Postoji mnogo, nedopustivo mnogo ljudi kojima je dobro ovako. To su ljudi koji rade društveno nekoristan posao, za sebe je koristan, ali društveno nije koristan. I oni će o svakoj reformi da pričaju samo onoliko koliko to udaljava tu priču od nekog, bilo kakvog realnog rešenja, odnosno postupka, odnosno bilo kakve prave reforme. Ili ćete imati neke koji su barem poštenije u tome i odmah će pričati protiv. I kad se to dvoje onda uzme, znate, i uprede, a to znači s jedne strane ne zainteresovanu državu, možda čak i nezainteresovanu da vidi problema, te kako da ga rešava. I s druge strane ozbiljna snaga iznutra koja se opire promenama. Sve ide samo stihijski dok se negde ne provali nešto, pa onda morate da zagradite, zapušite, zakrpite i ja mislim da posljednjih 20 godina ja pratim visoko obrazovanje u tom pogledu, u dubinskom pogledu, u funkcionalnom smislu ga pratim 15 godina. Prvih 15 godina moje karijere i više sam uglavnom se bavio samo naukom i ništa nisam vodio računa o tome kako sistem funkcioniš. Tek posle svog postdoka u Salzburgu ja sam posle tih godinu i po dana dobivši taj uvid onako iz prve ruke video gdje su naše najveće uska grla, najvažnija sporna mesta i naročito mislim da sam shvatio zbog čega je rešenje tako daleko, zbog tog našeg otpora iznutra. Ne osuđujem toliko političare koji nemaju sluha, jer to su ipak naši problemi. Jesu to društveni problemi i jeste da političari treba da imaju tog sluha, ali s obzirom da ga nemaju, ne možemo kukam. Rešenje, kako ja bar pokušao sada da pratim,
Rešenje je integrisani univerzitet. To je rešenje na papiru. To je ono kad ja kažem, znači ja nisam tu sad nerealan, ja ne kažem, ja imam tačno roadmap da idemo ka integrisanom univerzitetu. To je strašno, možda je nemoguća. Ali mi dok ne pričamo o tome, dok se pravimo ludi da to nije problem, mi u stvari samo podržavamo ovo ovakvu jednu razjedinjenost koja mora da kolabira, ovo nije održiv sistem. Ja nisam se toliko time operativno bavio i nisam, zato sam ja vas i pozvao da ne samo naša publika, nego ja da naučiš, zaista ja se nisam time bavio, ja sam prošlo par stvari o tome. Ali ja lično mislim da je problem dublje u društvu, jer imate sad u Bosni integrisane univerzitete, pa još gore. Mislim, ništa ne valja, ni po broju studenta, ni po kvalifikacije. Ali to su te pogrešne analogije. Analogije između nekog novo formiranog ili privatnog i tako dalje univerziteta koji jeste integrisan, ona je nepotpuna i onda to što je tamo kod njih kolabilo. Ne tvrdim da sam ja otkrio, nego ja prosto vidim da se na celom Balkanu potpuno luta i da država nije po meni tu tako benigna i tako dalje, pa osniva fakultete i univerzitete koje uopšte ne trebaju. To je potpuno drugi problem koji je naravno uvezan i radi se o jednom istom sistemu. Znači ovdje smo sad stali do jedne tačke, kako ja kao slušalac ovoga što vi pričate, razumijem da mi sad tragamo za nekim oblikom restrukturiranja Beogradskog univerziteta. Ne, niko ne traga, mi pričamo samo... Ja i vi u ovom razgovoru. Mi ovdje pričamo. Odnosno ja kao slušalac, vi vjerojatno imate neke ideje i tako dalje, kako bi se to uradilo. Da, inače niko realno ne traga. Jer je problem tranzicije, problem sloma tradicionalnog društva je što ništa se nije restrukturiralo. Ništa. Da se vratim samo na ovo, da odvojimo samo problem, to kada se dekanima diže kosa na glavi zbog toga što se pominje integrisani univerzitet, to je potpuno jedan poseban problem. O njemu sam dosta pričao. Ovo s druge strane, gdje država radi zaista kriminalne stvari svom visokom obrazovanju, gura mu zakone koji su loši, osniva fakultete koji su politički, partijski, pušta da se klijentelizam širi besomučno i po državnim i po privatnim univerzitetima, to je nešto drugo, to igra u istom kolu. Ali ne može da se reši. Mislim, može se rastara to kolo, to je lepo, mislim, jednom će se to dogoditi. Ali sad pričamo pojedinačno. Znači, ovdje ovaj problem Beogradskog univerziteta, Novosadskog univerziteta, Niškog, oko integracije, on je sam za sebe izrazito složen i ne treba tu nikad juriti sa analogijama. Vi imate s jedne strane Niški univerzitet koga će oni koji rade u Nišu smatrati integrisanim s obzirom da tamo rektor ima neka nenormalna ovlašćenja, ja sam slušao svakojake priče tamo. A to nije integrisani univerzitet o kojem ja pričam, to je jedna druga stvar, druga vrsta... Baš bi bilo dobro za ovu vrstu razgovora da se to, jer kod nas se traži ključ i rešenje u centralizaciji koje često proizvodi još gore posljedice ako se ovako sprovede. Pa naravno, kako se sprovede, to ste lažne alternative. Da, to su lažne. To je ono kad ja pričam o integraciji koju imaju univerziteti pristojni u svetu, a neko mi govori o nekom samovlašću rektora ili nekog drugog. Da. To su te lažne alternative, to ne. To se sve svodi na to da oni mali Cezari dekani ne daju svoje male zabrane da ne bi neko imao veći, jer oni drugačiji ne mogu da zamisle centralizovan univerzitet nego kao centralizovan fakultet, kako ga oni vode. Ali to je pogrešna stvar i ja nisam spreman mnogo da s njima pojavim. Da tiraniju sa jednog nivoa sam odigrao drugo. Oni to vide kao to. Ja vidim to kao solidarnost i uvijek samo vraćam na model finansiranja. Vi ne možete kao država da kažete da sprovodite upisnu politiku u najnormalnijem vidu koji možete danas da izračunate, to je da vam ne treba toliko učitelja za budućnost. Ne kažem da je to dobro. Srbiji treba više dece, to je činjenica, ali s obzirom da znamo da možemo da izračunamo to, mi bismo upisnu politiku samo po tom običnom računu mogli da kažemo da nam treba u upisu toliki i toliki broj manje. Ja imam tu što kažu neko svoje mišljenje. Mislim, učiteljski fakulteti su osnivani među zadnjima i najčešće kada se proširi lista konkurentnih zanimanja za političare, što kažu u pričuvi, ove koji odu s funkcije. Ja lično mislim da za dobrog učitelja ne treba fakultet.
Dobro, to je sad, ja razumem to. Kad, prosto ja mislim da je učitelj jedna misija za koju je dovoljno ta pedagoška akademija, ali ako ti čoveka, bar kako ja razumijem univerzitet, ako ga udaljiš toliko od dece, pa ne možda, treba da njih uči slova. Ne treba njih da uči metafiziku. Sve se slažem. On je prosto, mora potpuno je druga to sposobnost. Ja mislim da ti vrhunski učitelj, nisu oni završili filozofski fakultet na Sorboni, nisu oni to, nije njima to. U nekom utopijskom smislu ja se slažem s vama, i pa to ja bilo tako, dobro. Kao. Nije, to bilo super. Međutim, mi trenutno imamo učiteljske fakultete i oni proizvode kadar koji Srbiji ne treba. I nebitno, ne treba u toj meri. I nebitno je da se radi o toj struci. Uzmite struku X, ne, za koju znamo da sutra neće biti posla. Vi ako hoćete da smanjite 50% upisnu kvotu za tu struku, vi ste stavili omču oko vrata fakultetu koji on ju proizvodi, tu struku. Što dobro, znači, vi, smo, on ne može onih drugih 50% da... Ali kad smo ugasili Invest, to ne bi ugasili fakultet. Da, ali vama nije nepotreban ceo fakultet, odnosno svi ti kadrovi, nego jedan broj. A da li me razumete? Znači, vi ne možete smanjiti broj, ubijate ceo fakultet. Znači, u tome profesorski kadar ne može da restruktuira svoj delatnost. Zbog takvog finansiranja. Jer svako otima svoj predmet, trebalo, ne trebalo. Malo pa sam vam rekao da u slučaju da ostane grupa za arheologiju sama, bez filozofskog fakulteta, ona ne opstaje s tim brojem studenta nikako. I vi onda ne možete ni da proizvodite pet arheologa koji su u Srbiji potrebni, svakako, jer treba taj kadar obnavljati. To je integracija koja možda može da se podvede pod reč solidarnost, ali ne u smislu, to niko ne bi rekao na univerzitetima napolju da su oni integrisani solidarnosti, ali ja moram da iskoristim tu reč ovde, jer trenutno nema te solidarnosti. Znate, trenutno, vi, znate iz čega je nema? Zbog toga što profesori vrede više na ekonomskom i pravnom fakultetu nego na geološkom, rudarsko-geološkom fakultetu. Vrede više. Znači, ja, kad god govorim malo duže o obrazovanju, meni se nađe mesto za moju molbu koja je otvorena stalno, da se objave plate svih državnih... To ste vi iz državnih... nauke, da se ja malo ispravim. Oni, njihova je možda cena veća, ali vrednost nije. Jer vrednost i cena su dve različite kategorije. Pa da, ali... plata im je veća, tu plata ja je cena. Izvesnu... Plata nije vrednost. Tu ja vidim jednu izvesnu podvalu koja može da se svede i na terminologiju, ali nije uopšte problem. Hajde da vidimo, da se usliši ta moja molba koju ja stalno ponavljam, a to je da se objave plate svih zaposlenih na državnim visokoškolskim ustanovama. To bi bilo veoma fair da se vidi da na Beogradskom univerzitetu postoji raspon koji ne postoji nigde na svetskim univerzitetima, koji su državno finansirani, uporedivi sa Srbijom, mislim, ti univerziteti uporedivi sa našim univerzitetima. Ne, da ne govorimo sada koliko je plaćen Nobelovac negde na nekom fakultetu koji drugačije funkcioniše, da bismo opet upali u te nepotpune analogije ili lažne pogrešne alternative. Da, da. Znači, kada biste bilo kom kolegi, bilo iz vaše struke, bilo iz moje, na nekom univerzitetu u srednjoj Evropi, rekli da njemu plata zavisi od toga koliko je njegov, na njegovoj visokoškolskoj ustanovi odnos broj studenata kroz broj profesora ili obrnuto, on bi se naravno smejao, jer bi to značilo da njemu u junu može plata da padne 50% ili da skoči 100%, što je apsolutno nemoguće. Što fluktuira kao cena bakra na berzi. Pa otprilike tako. To je otprilike tako. To ne postoji, tako od nas. Postoji ta vrsta, zato ja govorim, to je ta solidarnost koja ne postoji, jer taj student ekonomije je student Beogradskog univerziteta. To niko ne priznaje. Beogradski univerzitet se priznaje samo kad treba da se kaže da on ima neko mesto na šangajskoj listi. Takva vrsta solidarnosti bi ispeglala jednu drugu neravnotežu koja postoje, to je neravnoteža raspodela nauke u sistemu univerziteta. Ne možete tražiti od DH polja da bude produktivno u onim parametrima u kakvim su produktivne druge struke, prirodne i tehničke. To je nemoguće. I mi tu vodimo besmislenu politiku kao da nismo završili osnovnu školu, a ne fakultete i doktorate. 100 godina raspravljamo o tome da ne postoje isti aršini za vas i mene. Pa to valjda se vi i ja dogovorimo za 5 minuta i više nikad se ne merimo tim istim aršinima. A ovde se ta priča sve vreme ponavlja. Kada bi jednom za svagda taj bio iznivelisan doprinos univerzitetu,
koji daje jedan profesor koji drži mnogo više nastave nego što se bavi naukom. Ne može da taj odnos bude potpuno na stranu. Ne može 100% da bude nastava, niti 100% nauka. To nije to. Taj odnos, ali odnos ima široko variranje. I to široko variranje treba da se uzme, da se primi k znanju, da se uzme u obzir i da se kaže, vi ste profesor Beogradskog univerziteta, vi doprinosite više onim parametrima za Šangajsku listu, ali zato imate manje studenata. Nemate samo zato manje studenata, već zato što radite u laboratorijama da ne može da stane 150 studenata, zato što vam grupe manje, zato što je to normalno, kaže se. S druge strane imate ovoga koji radi sa stotinama studenata i stvarno treba njih ispitati. On ne može da radi 50 radova na SCI listi. S druge strane, i ta struka nema, ni časopisa, ni ta. Tako da se to sve izniveliš. Doprinos i jednog i drugog su merljivi, važni, nijednog ne treba ni podaštavati. Postoje, zato ja i kažem da je to solidarnost. E sad, nemoguće je da u tom odnosu mi se svađamo o parametrima za izbor, i istovremeno ne možemo da otvorimo ono što nas u stvari najviše razdvaja, a to je zašto vi imate 5 puta veću platu od mene. Mislim, koji je razlog? Da li vi za ovu državu radite 5 puta važniji i dragoceniji posao nego ja? To nekako mislim da nije. Ma, i zato bi volio da pođemo sistem, koliko kmetova imaš, toliko si bogat kao aga. Imaš 1000 studenata. Taj otpor, s jedne strane mogu da razumem, jer ja ne dolazim s fakulteta gdje su te plate ogromne i stvarno ne mogu da kažem da bih sigurno bio borac za promjenu finansiranja na univerziteta. Stvarno ne znam. Mislim, možda bih zaboravio taj problem. Ali nije. I ovo radim sada i iz logike, ne zbog svog ličnog interesa, jer u tim procenama kako ih ja vidim, moja plata ne bi se pomerila uopšte. Znači ona bi ostala... Ma ne govorimo lično, nego govorimo koncepcijski. Ali ne, važno bavite... je zato što bi nekima drastično pala. Da. I to je važno. Aha. A o tome se radi. Nego hoću kažem, nema kod mene tog motiva da bi sad bila iznivelisalo se tako da sad ja ne znam, odem gore, a neko drugi padne zbog toga. Ne, ja bih ostao tu na liniji jer nekome bi pala plata, možda bismo imali više profesora, znate. Ne vjerujem da bi mnogima porasla, ali ima neki koji imaju ispod onoga što država daje. Jer gledajte, ne možete vi primiti profesora na Zagrebački univerzitet tako što ste vi dekan i sad odlučite da raspišete konkurs za profesora. Ne može, postoji numerus clausus mesta i vi morate dobiti to mesto od države. Kad sam ja zapošljavan kao asistent, pa i kod nas je tako. Bilo, nije. Nije više? Nije. Ne. Ja, za fakultet, kad sam hteo da primam asistenta, ja sam se morao da se izborim. Ja ne znam kad ste primali, ali... Pa 90. godine. E, ranih 90. je prekinuto to. Ranih 90. kada je prvi put uredba se pojavila, ova po kojoj se danas finansira. Mi se ne finansiramo po zakonu, nego po uredbi. E, ta uredba je doneta i dok nije doneta, zaista je postojao taj klauz. Mesta su dobijena od rektorata ili od države, od ministarstva. To je ono kako se na svim... univerzitetima u svetu rad. Ja sam mislio da je to ne, i gledajte, sada nije. Sada je bitno samo da na fakultetu naučno-nastavno veće i dekan uprava se slože da će primiti jednog novog nastavnika. Ako je neko otišao u penziju, na njegovo mesto primaju, neće se osjetiti ništa. Ako je to novo mesto, onda će svima pasti za jedan mali procenat deo procenta plata. To je stvar čistog dogovora. Možete primiti 10 profesora, sutra nikom ništa neće reći. Ali ne možete opet primiti 10, jer neće niko zamislite da hoće Nobelovac da dođe na ekonomski fakultet ili da još traži neku malo veću platu koliko bi vredeo. Pa ne, ali kažu to je stvar dogovora, nikom. Ja sašalim da ove ekonomske uspehe koje mi beležemo u zadnje vrijeme, da je to zbog toga. Jedino Nobelovac može i objasniti. Aha, zato nam on treba. Zato nam ga trebalo primiti. Sada to je politička stvar, nije obrazovan. Tu leži, ja mislim da sam sad malo objasnio, imamo šansa da malo detaljnije objasnim taj to zbog čega je finansiranje tako bitno kada je visoko obrazovanje u pitanju, jer
država je stvorila sistem koji treba bude na njeni korist, a on je na korist onih koji rade, isključivo. A dobro, ja sad shvatam da je osnovna ideja da mi koji smo na universitetu smo podlegli potpuno prirodno svojim sopstvenim interesima. Ali razumijem, zašto bi država, ako je država ozbiljna stvar, vlada, ministarstvo, neko ko brine zaista o dugoročnim pitanjima, zašto bi to dopustio? Zašto bi to dopustio? Zašto bi dali saglasnost na to? Zašto bi to tako finansirali uopšte? Pa gledajte, političari dođu i oni naslede sistem. Pa ne, vode oni, vode vlada Srbije, odobrava Univerzitetu Beograd broj upisnih studenata. Jeste. I ona može to da kvalifikuje, a ovi preko dopunske delatnosti to upisuju kao komercijalnu stvar. Da. I to će se vrlo brzo urušiti, pa imamo 1500 univerziteta, nema naroda. Ovdje će biti više diploma nego naroda. I šta ćeš onda? Šta ćeš onda? Pa ne, već imamo. Pa već je 100-100. Kapacitet veći nego broj rođene djece. Što kaže Biblija, zadnji čas će doći ili već došao. Tako da meni je to potpuno... Za Bibliju. Ali gledajte, hoću da kažem da se vratim samo na ovo što ste pomenuli, ja sam time počeo. Nezainteresovanost političara iz pragmatizma, iz činjenice da ovdje mogu samo da računaju na žrtve i na posljedice negativne, a na pozitivne efekte ne. One koje oni očekuju ove pozitivne, a to znači neki grafikoni koji se brzo pokazuju, pa čak i ako nisu tačni ili su polutačni, oni rade. Znači, funkcionišu jer rejting raste. Sa školstvom to ne može. Jer sa školstvom su pozitivni efekti mnogo spori i oni vrlo brzo izvrše tu kalkulaciju i kažu što ja da čačkam nešto. Oni su to i nasledili, oni nisu krivi, to treba isto pošteno reći. Niko ko dođe sad na vlast, niko ko je došao na vlast ni pre 10 godina, da ne pominjemo, nije kriv za ovo. On je kriv zato što ništa ne menja u pravom smislu i tu krivicu će platiti neko drugi kasnije, ali ja stvarno kad bih ušao u kožu tih današnjih ljudi na vlasti, ne znam da li bih našao motiva, gdje da ga nađem, to je ono, to bi stvarno trebalo da bude nešto veoma, veoma društveno korisno u mojoj glavi, u mom pristupu, a ja to od njih ne očekujem. Jer oni sad treba, samo da kažem ovo. To ne bi moglo jednostavno rešiti da to bude neprofitna organizacija. Kao što je većina univerziteta zapravo. Oni jesu, oni se tretiraju kao neprofitna organizacija. Sve si, onaj se novac vraća u budžet ili se uzima veliki deo ako su sobstveni prihodi, ne znam baš to konkretno. Ali kako onda tolika razlika u platama? Zbog toga što se od tih sobstveni prihodi mogu prelivati i u plate. Znači, na Beogradskom univerzitetu imate dve vrste fakulteta. Znači, to bi mogo da rešiš da kao i fondacija stvaraju prihode, ali oni se ne menjuju, ne menjuju se za plate, ali se ne menjuju za stipendiranje studenta, za istraživanja, za razvoj, za ovo zono. Daju oni i za to. Pa ima, budžet Harvarda je veći od budžeta Srbije, ali ne rezultira platama, različitim platama, nego različitim istraživanjima, inovacijama, šta je to? Sve to se ovde nekim raznim trikovima koji su pokriveni zakonima ili podzakonskim aktima pokriva. Što znači, vama će i FON i ekonomski fakultet i pravni dati puno primjera i zaista konkretnih stvari gde su uradili u napređenju ovoga ili onoga. Ali lepo bi bilo, što ja kažem, da vidimo i plate. Nije nikakav problem da vidimo svih plate na Beogradskom univerzitetu, da vidimo jesmo li i dalje jedan univerzitet. Jer postoje dve grupe. Znači, ko je tu hendikepira? Praktično fundamentalne nauke? PMF, rudarstvo? Sve one nauke, sve one struke koje ne mogu da računaju na visok odnos broj studenta kroz broj profesora. Samo to. Samo to je trivialna stvar. Mi imamo u toj uredbi grupe. Znači, te grupe, mi smo podeljeni u grupe i tamo zaista normativna grupa ekonomskog i pravnog nije ista kao, ne znam... Pa tu su ipak razlike. Ali nisu tako dovoljne razlike. Nije dovoljno, da. Čak i ekonomski fakultet u izrazito povlašćenoj kategoriji s nekim prirodnim naukama skoro na egalu. Ne bih ja licitirao s tom uredbom. Mislim, ona je očajna i ti pokušaj da se nešto prispegle. A što bi ekonomski bio toliko privilegovan?
Da, pa zato što je u to vrijeme radio neko ko je bio sa ekonomskog fakulteta tu uredbu. Aha, i uspio je da to uredi. Da progura. Mnoge stvari se kod nas u visokom obrazovanju i koče i rade upravo u takvim neformalnim stvarima. Bio je neko na nekoj poziciji uticajan i to su mjesta i to su uopšte slučajevi kako se čak i političari obeshrabruju ili koriste da se nešto spreči ili loše uradi iz naše sredine. Ja vidim da ne pogrešno razumeo da ja živim u uverenju da su političari mnogo krivlije nego što ispada iz ovog našeg razgovora. Možda ja sam sklon da ih branim. Jedno je što čovjek kaže, a drugo je što drugi čuju. Veliki problem, ja se time bavim. Dobro. Može čovjek reći, ja svojim kolegama na času, ja kažem kako se drži nastava. Jedno je što sam ja rekao. Sasvim je drugo šta je student čuo i šta je slušalac čuo. Pa u tom smislu ja se bojim, ja pomalo čujem, ja dugo godina se mi znamo i tako dalje, nije problem to, nego prosto ja mislim da je akceptiranje tek tog kontingenta i tako dalje, odnos države prema znanju kao takvom je veliki krivac što je dopustio da mi koji smo na fakultetima, mi smo robovi ličnog interesa i to je prirodno. A šta mi možemo da promenimo kod tog pristupa države prema znanju i prema odnosu prema obrazovanju? Pa ne možemo ništa. Oni se menjaju, dolaze stalno, ja vam pričam o njihovoj motivaciji i zbog toga kažem, mi možemo samo da kukamo. A ja čak usto ih i razumem. Dobro, vi ste bili u tom savetu za visoko obrazovanje. Pa bio sam godinu i po dana ili dve, ne znam da li su bile pune i dao ostavku. E, pa baš me ne interesuje malo da sad pričamo, znači vi ste učinili korak napred, ušli ste u neko telo koje nešto treba da menja. Da, da, da. I izašli ste iz tog tela, niste izašli sa Rudarskog geološkog fakulteta, bez obzira na sve ovo što tamo postoje. Da, izašao sam iz tog tela. Zašto nije moguće u tom telu, kad to ono i postoje, ono je da nešto uradi dobro, je li tako? Šta se tu desilo? Zato što je ono dizajnirano po našim potrebama, pa dizajnirano iznutra, nema uopšte taj reformski potencijal. A onda je tim zakonom zbog kojeg smo mi izašli iz tog tela, ono još i osakaćeno. Stavljeno u ruke političarima. Znači ono je napravljeno da ne radi. Da. Znači, ja sam bio tamo, dve godine sam video vrlo loše stvari. Pa praktično samo se potvrdilo ono što znam. Da je ovaj sistem nemoguće reformisati, da su otpori ogromni i ti otpori su bili u Nacionalnom savjetu. I onda je donet zakon koji menja sve samo ne to. Znači, on treba da promeni taj esnarski pristup, da vi ste tamo poslati samo da branite, ne znam, neku malu struku ili mali deo visokog obrazovanja i kad se o drugim stvarima priča, vi spavate, čim počne o tome strukovni master, onda se vi probudite, onda ne može tako, onda se glasa i to je takav pristup. Meni je to bilo stvarno užasno da uopšte prisustujem tu. I onda dolazi novi zakon. Sve ovo što je problem s univerzitetom i vjerojatno mnogo više od toga što se uopšte može reći. A kad dođeš na tačku dalje, to je taj savjet, hipotetički, pa vlada. Da, a to je vrhunski, nema tu tačka dalje, to je vrh piramide u visokom obrazovanju. I šta je, to se baš ništa ne može uraditi. Ne, ništa, ja sam vidio da je to, pokušavali smo, mi smo donali kodeks o ovom neetičkom ponašanju, zatim neke one uslove za izbor, pooštravali smo ih koliko je se moglo i neke druge stvari rješavali, ali manje više to bio jedan besmislen posao i rascjepkanost je vladala i tu i niste mogli da pokrenete nijedno pravo, ozbiljno pitanje. A onda je kao šamar došao taj zakon iz 2017. koji je oduzeo čak i onaj mali smisao koji je postojao da smo mi barem nešto mogli da uradimo. Oni su rekli da vlada bira taj Nacionalni savjet umjesto skupština, što je bilo osnovna stvar da je članstvo, struktura članstva drugačija u tom Nacionalnom savjetu i uz još neke druge stvari iz tog zakona, to je bilo poniženje. Znači, za nas je bilo ponižavanje da ostanemo predsjednik i svi članovi iz Akademije, Srpske akademije nauke i umjetnosti su dali ostavke. Ja vrlo često danas pominjem to zbog toga što se neke stvari koje se danas događaju su rezultat tog zakona iz 2017. I niko ne pominje taj
tu činjenicu da smo mi to tad uradili, zaista to je prošlo ispod radara, zato što institucionalno ili u masovnom smislu nije bilo nikakvog efekta. Bilo je pisama, mislim da je rektor tadašnji napisao pismo zajedno sa predsjednikom Srpske akademije nauka, ali da ni to nije bilo, nije imalo odjeka. Ja sam tad bio predsjednik HERE tima, to je tim eksperata za reformu visokog obrazovanja i ubrzo posle toga sam smenjen. Tu nisam dao ostavku jer ta funkcija nije bila plaćena. Su me postavili sa druge strane i drugačije je bio posao u pitanju i tu sam baš insistirao da ostanem iako je toga bilo, ali sam tu smenjen, a ovamo sam dao odmah i kažem, niko tada znači, taj akt nije vidio. Znači, vi ste se neračeno ponašali, dali ste ostavku tamo da ima tamo da je plaćeno, da nije bilo. Ali gledajte, za ne znam koliko meseci je ispao problem sa koleginicama iz Ćuprije koje su izgubile posao. Aha. Znači, došlo je do nekih drugih afera ili poluafera koji su čisto bili rezultat tog jedne prevelike vlasti koja je data trenutnim članovima uprave i rektorima i dekanima, plus neka rješenja upliva politike koje je doneo Zukorlić zajedno sa Šarčevićem i to je tako plasirano. A je stvarno ta transverzala, što kažu, krajnji domet Srba i Srbije, ta Zukorlić Šarčević. Ona je bila vrlo efektna u tom momentu, a vidim da i sad, ne znam da li je baš da li je u punom smislu transverzala, ali ovaj jedan kraj barem jeste u vezi sa odbranom, sa izborom rektora novog. Šarčević je vodio tu kampanju. A jeli, to čujem da se priča po kuloarima, ali ja u školu više neću ići, pa i ne pratim tu situaciju. Pa dobro, mislim... A reste mi pošto ste vi u toku sa svim tim, šta bi sa ovim vrhunskim akreditacionim telom, gde je ovaj profesor, kako se zove, Sima Abramović bio? Šta je to funkcija, čemu to služi? Pa ta stvar je unazađena. Mi nismo imali sistem akreditacije do prvog zakona reformskog 2005. godine. Od 2005. smo u narednih nekoliko godina sproveli prvu akreditaciju i to je bilo sa mnogo propusta, ali kad radite prvi put, sve je oprošteno. I mi smo posle toga, umjesto da unapređujemo taj postignut efekat... A što se stvari time telo? Ajde, pošto ste vi, pitate za prvu akreditaciju ili za... Pritam za modern akreditacije, prva koja je došla pre 10-15 godina. Pa mi nismo imali sistem za obezbeđenje i održavanje kvaliteta nikakav, koji je imao formalni status. Niste imali strategiju kvaliteta, niste imali politiku. Pa to je u redu. I to je moralo da se uradi i to je morao neko da kontroliše, da sprovodi. Znači, i niste imali, i pušteni su naravno privatni fakulteti i zbog toga je moralo. Ja ću vam reći svoje lično iskustvo. Mislim, ja ne smatram se stručnjakom za te procedure i te druge stvari. Ja sam mislio da se nešto sasvim drugo traži. Ja sam dobio poziv tadašnji pomoćnik ministra da ja budem, ono, određuje ko piše izveštaj, ko može biti akreditovan. Onaj referate, one. Ja nisam to nešto posebno i pratio, dobijem ja taj izveštaj da ja budem u komisiji za akreditaciju Ekonomskog fakulteta u Beogradu. Recenzent, verovatno. Recenzent. Ajde, pristaću to, ako iko treba da obučava ekonomiste, ako iko treba, treba Ekonomski fakultet u Beogradu. Jasne. I on je verovatno, ne samo što sam ja prema njemu osetio, sam ga i ja završio, ali ja i bolje ga ne znam u ovoj zemlji. I ja prihvatim na to. Ja se mislim, ne ulazit ću te detalje, vidim da ste ekspert za to. Ne, samo možda i on malo bolje uvedni. Ne, ja kažem, ja drugačije logice, ja kažem šta je smisao mog posla. Ja sam mislio da je smisao mog posla da ja predložim nešto što bi unapredilo proces nastave, a to je pitanje šta učiš. Ja sam mislio da se odgovara pitanje šta ti studenti treba da uče i ko treba da ih uči. Da su to dva pitanja koja se od mene zahtevaju, ne upuštiti su te detalje i te procedure. Dobio ti neki 5-6 diskova. Bože, pa to se sve traži, samo ne to. Jasno, pravo. Pa ja kažem, ja pitam onoga, da sad ne pomijem ni Čivića, pa čoveče, ja se naoštrio, pa da kažem u ekonomiji treba pojačati matematiku, jer je to ipak, to ljudi ne shvataju da je 80%
pogotovo financije, ali sad svi studiraju financijski menadžment, a ne znaju tablicu množenja, kamoli matematiku i modeliranje i tako dalje. Treba da se uči možda dva jezika, četiri godine i tako ja pametujem šta bi moglo da se standardizuju udžbenici, da se uzme 5-10 dobrih udžbenika i da se po tim udžbenicama uči, naravno profesor nek pomažu studentima i tako. Da je nešto napiše. Bože, kad sam ja ono otvorio, pa to se ušte ništa ne traži. Ja to sve vratim i kažem, ja više neću time da se bavim. Da. Jer je besmisleno mi je ta akreditacija, tu se milioni para uzimaju. Ili recimo na moj filozofski fakultet, on treba da se akredituje. Ko da akredituje? Kad je, evo recimo, da, za grčki grupa, jezik, da, pa nema niko nego to tu. Dobro. I to je alma mater. Ali ovo što vi govorite, da vam kažem, to spada u onaj prvi deo koji sam rekao da smo mi tad prvi put formirali sistem za obezbeđenje kvalitete. On nije mogao da bude idealan ni da smo najidealnije uradili. Mi nismo to uradili idealno jer ništa ne radimo idealno. Uradili smo kako možemo i on je bio izrazito problematičan. Birokratski, ali je postojao, da se razumemo. I tu treba biti malo benevolentan, malo onako na pozitivnu stranu okrenut. Hajde da sačekamo i da ga unapređujemo. I to je bio dobar put. Ja to nisam tada kritikuo, iako sam sve to što vi kažete video. To su bile besmislene tabele. To je bilo padanje na nekim brojevima, na nekom, na kvadraturi i na tim stvarima. Kao dobronamerna osoba, ne upuštajući sam ja ekspert, zato kada ljudi koji ovo smislio, ja nisam, što kažu, ja ne vidim svrhu toga. Eto, ja. Mnogi ljudi su stvarno radili veliki posao u volumenu i uopšte, da bi se to završilo i ja bih njima nekako čestitao ili bilo kako rekao u redu jer su radili ništega. Međutim, posle ovo što ste rekli, ovo sad na šta liči i kako izgleda nacionalno akreditacijalno telo, to je jedna vrsta groteske i to je jedno izobličavanje loše urađeno prvi put procesa ili postupka koje je trebalo unapređivati, vi ste ga karikirali i obesmislili do kraja. I tu je isključivo zasluga, to je krivica nas, akademske zajednice, pojedinaca, tih koji su, kojima je bilo važno da budu u tom telu, na čelu tog tela, na vrhu, kao što ste pomenuli, Sima Avramović. Konkretno profesor Sima Avramović je sad trenutno ambasador u Vatikanu. Za visoko obrazovanje bi bilo bolje da je 10-15 godina poslanik bio ambasador u Vatikanu, samo da nije vodio, da imao poziciju. A što mislite za Vatikan, da ukajava neke grehe tamo ili šta? Ne znam šta radi tamo, ali imam uvid u ono šta je radio ovde i koliko je, u kojim projektima je učestvovao, u kojim takozvanim reformskim procesima je imao glavnu ulogu, koji su ga ljudi apostrofirali i slušali šta on priča. Taj efekat je mnogo, mnogo negativniji nego da je bio ambasador bilo gde sve vreme. A on je nama radio to da bi sad bio ambasador. Strašno. A to su vezali stvari. I to su, da, verovatno. Ali, hoću vam kažem, on je, ja njega često pominjem kao da imam nešto lično protiv njega. Stvarno nemam, nego on ali je tolika, liči da ima. Pa i liči, i meni ponekad, stvarno. I kad god pomislim da ima neko možda ko je bolji primjer, nekako ja se uvek vratim. Ne, ali ja bi sad ušao u polemiku s vama. Slobodno. Ako je on izjavio za jednu osobu da je cijeli fakultet poznat po toj osobi, da, to je dovoljno za čitav život i za akreditaciju u Vatikanu do uskrsnuća. Ćutaću, to nije problem, zato što ovdje stvarno govorimo o mnogo ozbiljnim stvarima. Mogu da kaže, nema veze. On je mogao da kaže šta god hoće i 10 puta. Mislim, loše je i to, loše je zbog dece koje pokazujete da je poslušništvo naš, taj model ponašanja. Da je rentabilno. To je rentabilno, to treba. Znači, sa tako visokih mesta vi se tako ponašate, to sigurno ne vodi, ono, mislim, nemojte da tražite objašnjenje za akademiju SNS-a, kako funkcioniše i kako izgledaju ta deca. Mislim, meni je stvarno njih žal. A koliko tu bodova ima ovi, što kažu, to je akademiji, pa ovi koliko osvoje, 25 bodova, 250? Pa nemam pojma tu. Šalim se. Tu numeriku njihovo ne zna, ali kažem, zašto mislim da je ovo ozbiljnije? Zato što ako ste samo poslušni,
I to je jedini taj negativni efekt. Ok, loš primer, deca vide, ne valja, ali to je isto ograničeno. Međutim, vi ste prethodno bili na svim visokim pozicijama osim rektorske. Ne znam koje druge da budu. Svim. E, to je ovaj, taj efekt, to je nemerljiv efekt. Ovamo ste promenili ovo, ovamo ste promenili ono. Jer gledajte, mi smo svi bili u tim nekim telima. Ja ako bih volao da me po nečem upamte za moje bivstvovanje u Nacionalnom savjetu, nije ta ostavka. Mada je okej, okay, ja se ponosim tom ostavkom. Ali to je dva najveća moja inputa su prvi što sam se na prvom sastanku izborio da u poslovnik uđe ograničenje od 5 minuta za priču. Kad se javite za reč ne može više od 5 minuta. Da. Jer sam rekao da ko priča više od 5 minuta o visokom obrazovanju u cugu, a ne uđe u neko lamentiranje, obavezno ulazi u kuknjavu i lamentiranje, nema više ničeg konkretnog. A šta, ako ima konkretnog, to se u 5 minuta može. I drugi je kad smo radili kodeks, u kodeks sam tražio da uđe nešto što je glasilo da je kršenje etičkog principa u akademskom svetu to kada sebe sagledavate na nerealan način. Ne mogu baš doslovno da se setim te rečenice, ali sećam se da sam ja insistirao tako nešto uđe, iako je to vrlo teško primeniti. A koga možete da osudite, da osudite zbog toga što sebe vidi većeg nego što jeste? Ja se sećam kada predsjednik, pošto je on pravnik, mrštio se na to i rekao... Da, ali to se protivi našoj tradiciji. Vi znate, ja i vi nismo Crnogorci, ali oni su vrlo jedan maštovit narod, ima ona priča. Stojim Crnogorci na lovčaru i svako da bati svoju glavu, svako je za svoje potrčao. Mislim, čovjek je u principu, pa i ne može sebe da vide, ogledalo je kasno izmišljeno. To jest. Imate u grčkoj mitologiji, naravno, ta priča naravno, i tako primjera, je. Puno primjera, ali nekako sam se izborio tada. Kažem, predsjednik je pravnik i mrštio se na tu formulaciju kako će to da se primenjuje. Međutim, ja sam rekao, ovo je neki psihološki efekt koji bi trebalo... Mnogo je nesporazuma kod nas koji dolaze iz toga. Znači, postoji univerzitet sa svim ovim slabostima i tako dalje. Postoji Nacionalni savjet, isto to se poraže. Postoji akreditaciono telo, isto se poraže. Koja god postoji ustanova, mi možemo sad ići dalje do REM-a, pitaj Boga, do Komisije za hartije od vrednosti. Znači, mi jednostavno kao društvo nismo uspostavili nikakav sistema, a ja sam mišljen da je univerzitet neki motor iz koga treba da pođu promjene. Sad vi ste me skoro ubedili da ti promjene nikada neće doći odatle. E, dolazimo onda do drugog. Onda je, što kažu, šta je agens promjene u društvu? Ko to da promeni? Dolazimo do drugog aspekta koji danas nismo pomenuli uopšte, a to je negativna selekcija. Da, to je s jedne strane vam kažem, imate političare za koje je nerealno očekivati da budu tako vizionarskog pogleda i energije i spremnosti za neku žrtvu da izgube sljedeće izbore, da bi ušli u ozbiljne reformske promjene. Ja ih razumem, ja od njih to i ne očekujem. Očekujem da će se nekad neko pojaviti ko baš neće odmah da to minira, ali ne očekujem ništa epohalno od njih. S druge strane imate nas. Ako bismo mi bili ti koji će pokrenuti prave reforme, onda mi treba prvo da shvatimo koja je naša žrtva, a onda da te političare na neki način pridobijemo da s nama uđu u tu igru. Gledajte šta mi radimo. Ne, mi radimo drugo. Mi radimo drugo. Mi gušimo svaku, mi kao većina govorim, gušimo svaku pojavu priče koja bi bila reformska, zarad sopstvene koristi ili koristi neke grupe koje pripadamo, i koristimo ovu nezainteresovanost političara. Pa gledajte, sutra da slučajno postoji neki mehanizam da se na univerzitetu krene ili u ministarstvu, ne znam gde, u nekoj grupi da se krene ozbiljno u promjenu finansiranja, predsjedniku zvoni telefon u narednih 2 dana od nekoliko ljudi i ta stvar se blokira. A mislite da naši predsjednika ne može neku, da može neku utjecati, ja ne vjerujem da može. Pa dobro sam rekao da mu zvoni telefon. Šalim se. A, dobro. Vi dopišite dalje. Ali hoću da kažem, nismo nespremni. Taj telefon bi zvonio zato što bi ga zvali ljudi iz akademske zajednice. Da bi se nešto blokiralo. Da. I to bi se posle blokiralo. Znači, i zato sam rekao taj drugi aspekt koji sam počeo. Potencijal za zavisi od političara i od nas. Da. I na obe strane je nizak. Kod političara sam objasnio, kod nas nisam. Nizak je kod nas zbog toga što smo mi
Nisko kvaliteta, tačka. Nisko kvaliteta. Ajte mi recite jednu, jedan sektor, osim povremeno nekog sporta, gde se dešava zaista jedan niz dobre selekcije i onda imate uspehe. I onda posle pukne to, imate niz loše selekcije, pa nema uspeha. Kod, u akademskoj sferi, mi imamo jedan kontinuum negativnog selektovanja, negativnog odabira, i on je sistemski uvezan i dok mi to sistemski ne ispravimo, neće moći na nivou pojedinačnih uspeha ili ovako, neće moći da se uradi. Zbog toga što mi negujemo poslušništvo kao osnovni parametar, a ne onaj meritorni parametar. Oni funkcionišu, znači, na ovom mestu, na onom, vi imate slučajeve ovakve ili onakve, ali u većini vi postajete profesor sa 20 i nešto godina kada ste završili fakultet i to tako unazad 30 godina funkcioniše. To ne može da napravi ljude. Vi imate preko 10.000 profesora ili oko 10.000 profesora, recimo 16.000 radi na u visokom obrazovanju, a profesora je možda polovina, ajde, 7-8 do 10.000 profesora. U cijeloj Srbiji? U cijeloj Srbiji. Na svim fakultetima, i privatnim, i javnim, ili... Da, tako je, pa po onoj, po nekoj statistici je to je 6.000 radi u ovome... Ma nije, meni to malo. Malo vam je, nije to veći broj, mnogo. 100.000 radi u obrazovanju, skroz vi imate... 60 i 30 je odnos otprilike 60.000 u osnovnim školama, 30 u srednjim i nema više od 60.000 onih koji rade, barem posle... A to je javno školstvo? Je, jeste. A privatno? Ma nema privatno, funkcioniše koliko 18% ukupno po broju studenta. Dobro, dobro. Nije to nešto daleko od toga. Ajde, kad smo došli, što kažu, problem istiskivanja neke kreacije i tako dalje, ne ide ovde, ali vi ste, što kažu, na najvišoj tački koju čovjek može imati, kako je javno zaživio i kako verovatno jeste, to je Srpska akademija nauka. Da. Ima li šanse, kakav je njen unutrašnji mehanizam, ima li šanse da ona utiče, da se stvari dešavaju bolje, ili se sve te bolesti odnose i na nju? Sve te bolesti se odnose na nju. Da, tako bolila, bez vakcinacije. Vakcinisan. Ja sam čuo da je vas država i to Pfizerom vakcinisala. Pošteno, ne mogu da kažem da nije. Da, da jeste. Istina to stvarno, što pričaju za akademiju, to sam čuo, to je ovako gradski član. Pa valjda je samo za akademike bilo, ali nije bilo za žene svastike i ove strine i tako. Pa ne, nisam, tu nešto nisam upućen, u mojoj porodici nije niko vakcinisao osim mene. Kaže, jedan, ne smije se kući vratiti ako ta što ne vakciniš. Moguće da ima i takvih primjera. A dobro, Srbi su duhovit narod, to možda i lažu. Naravno. Ja ne bežim od nje, ja sam upravo za duhovitost, ali nešto mi možda danas ne ide, ali svejedno. Nema uopšte institucije, nema uopšte sektora koji nije odraz našeg društva. Znači, ne može tu akademija da bude akademija švajcarske, nego Srpska akademija nauka. Kao što je naš Beogradski univerzitet. Sve što je dobro i loše, to je odraz tog društva. Ako pričamo o tome da naš kvalitet neke institucije, pa i u ovom slučaju akademije, igra veliku ulogu u njenim postupcima, onome šta ona radi, onome kako bira nove članove, sve to igra ulogu. Tačno, tako je, sve dobre strane su od našeg kvaliteta, loše strane su od našeg manjka kvaliteta i to je to. Ne treba tražiti neku veliku poentu u tom odgovoru. Kad se kaže slika društva, to je to. Narod percepira te svoje institucije i nekima više veruje, nekima manje, dosta se veruje crkvi, dosta se veruje vojsci, mnogi ljudi veruju akademiji, univerzitetu i tako dalje, jer prosto mi smo sad ovde što se tiče univerziteta insajdera, vi ste insajderi tamo u akademiji, ja ne znam što tamo se radi. Znači, pa iznutra vidimo sve te mane i tako dalje i mislim da je moralno o njima progovoriti. Ja shvatam ovo sve što vi govorite i što ja govorim iz dobre namere, meni je stalo do ovog društva. Ja ne govorim ovo da bi se izrugio ili smejao i tako dalje. Ja samo tragam za time, pa kako ne možemo da nabasamo na pravi put?
Da. Razumete, šta je to što kažu u metabolizmu socijalnom, političkom, da to, da to istiskuje baš tako ta loša rešenja? Jer očigledno mi se ne pomeramo sad predzadnjeg mesta u Evropi nikako. Što brže idemo, mi smo na istom mjestu, mi smo na začelju. E to je problem. Ja sam zaista mišljenja da je, da je, da je obrazovanje i univerzitet, da je to jedan motor koji, koji daje energiju drugu. Pa to deklarativno govori svako. Pa kako, ali... ja sam se čitav život i trudio, ovaj, ja lično sam se trudio što sam najbolje znao i umeo, što kažu da neki taj doprinos. Ja zaista mislim da je prosveta, bar za mene je bila, to nije bilo zaposlenje. To je jedna misionarska delatnost. Ovaj, ja mislim da nisam ja optirao da se bavim time što je plata velika ili mala. Ja sam bio profesor na ekonomskom i na filozofskom. Različite su plate. Nego prosto to je jedna misija i prosto ako izgubimo veru da i učitelj nije više misionar, da pop nije misionar. Nažalost, to mnoge stvari govore da nije tako. Onda mi zaista kao društvo smo u jednom velikom problemu. A kako god okreneš, sve ono što ne bi trebalo da bude podržano, ono se izgleda podrži od tih političara. Ipak oni oblikuju to, oni donose te zakone. Prosto apelujem i ovo je jedan od tih apela. Kada ljudi urazumite se, bre, vi idemo direktno u zid. Ne valja to, mislim. A ko da se urazumite? Pa svi da se urazumimo, i oni koji odlučuju i mi koji to gledamo ili u tome učestvujemo. Ja nisam teo da učestvujem. Pa nema nigde. Ja sam pokazao svojim delom da neću to da radim. Jel vi znate za primjer bilo gde da je rečenica urazumite se uspela? Mislim, u tome. Ko se to urazumeo kad kažete nekoj velikoj gomeli urazumite se, kad je to uspela? Pa nema od toga, to se mora mislim, raditi. Da samo pedrek reč... treba. Sila neka, jel? Pa sigurno takvi primjeri. Takvih primjera ima više koji su uspjeli. Mnogi smatraju da je prosvećen apsolutizam okay, prava stvar. Nisam mislio da ga branim sad ovde. Ne mislim ja da vi branite, nego prosto mi ovima zakonito dolazimo do jedne političke sfere. Vi ste čovjek koji imate stav od velikatne stvari koja je univerzitet. Ovako, ovo što se tiče akademije, mi se nismo to elaborirali, ali nije ni važno to. Nego politički. Zašto je politički sistem tako napravljen da ne može da prepozna suštinu tog problema? Sad ću vam da kažem nešto konkretno. I to centralizovani politički sistem kakav mi imamo u tradiciji. Kolega Zec. Da. To što kad vi kažete zašto mi ne možemo da se mrdnemo, to pitanje će biti postavljeno za 10 godina. I za 20. Mm-hmm. A je moglo da bude postavljeno i pre 10. Stvar je u tome da to gde smo mi sada, nismo menjali, to što nas je dovelo na to mesto, nismo menjali unazad godinama. Znači, predugo traje i mora da se produži. Vi možete samo sad da se pitate šta je sad to što mi radimo da za 10 godina ne postavljamo to pitanje. Trenutno vam ja kažem da nije skoro ništa. U osnovnim stvarima, a da se zadržimo na obrazovanju, u osnovnim stvarima koje kažu da treba meritornost da dovodi ljude na prave funkcije, a to je uvezano jer nećemo popraviti obrazovanje ako ne budu ljudi na pravim funkcijama i obrnuto, mi tu trenutno ne radimo ništa. Tako da vi slobodno konvertirajte to pitanje za narednih 10 godina kad neko bude drugi gost, pa postavite ga. E sad da vam kažem, da li je potpuno beznadežno? Nije i funkcioniše na ličnoj bazi. Na ličnoj bazi. Znači ima puno ljudi koji bi mogli nešto da urade. I ja nemam tu da kažem konkretan recept, ali mogu da kažem nešto što jeste konkretno. Vi ste pomenuli kako ste vi vašu karijeru odradili. Ta karijera je vas na poštenom minimum. Ne, jeste, ali gledajte. Gde ste se recimo konfrontirali sa nekim koji, za koga se zna da je napisao udžbenik i da taj udžbenik recimo moraju da kupe studenti jer nećemo priznati ni jedan drugi. Da li ste nekad se zamerili nekome koju ruši karijeru direktno, vidi se nekom drugom mlađi?
To je vrlo nezgodno pitanje, zato što smo mnogi od nas, ja ništa ne odvajam sebe od vas u tom pogledu. Nisam se ni ja mnogo konfrontirao i to jeste problem. Ma ja jesam se konfrontirao. Dobro, onda ste vi bolje odradili. Ali su me isterali. Ali ja sam, pa dobro, to nije loše. Pa nije loše, ja jesam se konfrontirao. Ali to ljudi rade malo. Znači, malo rade. To nije ni malo rentabilno. Ali ja bi to ponovo uradio. Pa i sad se konfrontiram sa državom. Ja se konfrontiram. Jer kažem, nije to. Ali na bezbednoj udaljenosti. Možda sad mislite da imam... Dobro, ne moram... Pa i vi, i vi se konfrontirate. Zato se ne konfrontirate? Naravno, ali... Sav ovaj iskaz... Sad pričamo o nekoj kolektivnoj koristi. Ne pričamo o tome, mi se konfrontiramo, ja ne bih nikad pristao da me neko ponižava u nekoj... Da moram da ponavljam nečije ideje, nečije priče, ma ko da je on i gde se nalazio i ma kakav bi benefit bilo. Vi ste se sa tom ostavkom na Nacionalnom savjetu, koja je još i lukrativna, korisna, vi ste se konfrontirali sa društvom. Pa... Je li tako? To ne znam. Pa na neki način rekli ste, ljudi, ovo ne valja, ovo je loše. Mislim, koliko je to njih malo koštalo, mene je koštalo više. Ja bar tačno znam koliko me koštalo, a kod njih ništa nije mnogo. Mislim... Ok, ali jeste neka vrsta konfrontacije. Evo i sada sam predsjednik Akademijskog odbora za visoko obrazovanje. To je vrlo visoko telo. Napisali smo normalno sada dopis u kojem protestujemo, odnosno pišemo primedbe za nacrt zakona i do dana današnjega, već preko mjesec dana, više od mjesec i po dana smo poslali. To nema nikakvog odgovora. To je jedna, napisao sam nekoliko tekstova protiv tog nacrta. I to jeste, ali u lično ime, i to jeste neka konfrontacija, ali i ona je na toj nekoj bezbednoj udaljenosti, ni ona nije, ja više mislim na lične konfrontacije. Pa na bezbednoj udaljenosti, mislim, ne predstavljam ja njima neki veliki problem. Onog momenta kad budem predstavljao, vidjet će se to po tabloidima ili nekako tako, to bi se vidjelo, a sad trenutno ne. Onda idete u purgatoriju, u čistilište. Vidjeli ste kako je sad rektorka, ona je prvo dospela na naslove strane tabloida, posle izgubila drugi mandat. Pa dobro. Nije dobro, ne, vrlo je jasno bila na tim tabloidima, državna revizorska institucija je nju stavila za propuste koji su... apsolutno trivijalni i ne znam koji dekan visokoškolske ustanove može da bude 100% čist po tome. Ona je zaradila tu nekoliko strana, onda su studenti napravili isto neke proteste i to je bila fina predigra za ovo što se posle dogodilo. Pa dobro, ajde da se vratim, onda može se društvo ovome pomoći. Šta treba raditi? Eto, ja mislim to, pojedinačno. Treba spavati? Pojedinačno. Treba ćutati? Naravno ne, ako ću to reći. Treba ćutati? Ili treba govoriti? Pa mora se govoriti, šta drugo? Govoriti se. Govoriti se nekako, pričati nešto što, zašto se prethodno izvršilo neko promišljanje da može da ima društvenu korist. To je ono što govorim. Znači, jedno je da se mi pravimo samo pametni, duhoviti ili bilo kako. Ima li neko koristi od toga. Znači, to je za mene osnovno neko drugi koristi od toga. A neko ko vodi društvo, ja tako logiciram, ili ko je na vrhu društva, trebao bi da shvati jednu stvar, da se nešto mora stvoriti, pa da bi se i uzelo. I postoji u civilizacijskom, toko što ja direktor moviju kad me pitaju za savjet, ja kao ljudi, jedno je krasti iz dobitka, a drugo je supstance. Ti da bi krao iz dobitka, ti trebaš inovaciju, znaš nešto. Jasno. A ako kradeš iz supstance, to onda srljaš u predstečajni postupak, što se nama više puta i desilo, i tako dalje, kao naciji, i tako dalje. To ne mogu da shvatim da ti ljudi koji imaju moć odlučivanja, da ne shvataju što kažu, prvo da je život koračan, a drugo je da je mera stvari. Pa evo, ja se recimo ne bavim tim iščuđavanjem. Pa vi kad uzmete srpske vođe, njih je 10, pa to je retko ko umro mirni put. Kako i ne uči istorija? Dobro, to je pitanje logike. Oni kako su pametni ljudi, pa vide ovaj završio ovako, pa ovaj ovako, pa ovaj ovako i tako dalje.
Retko se ko izmako jedine što je Broz umro na vreme, znači da je veliki političar. On je, a nije bio mlad. Tako da je on to dozirao da je umro kad je grace period istekao kredita i tako dalje. Ja ne mogu da shvatim i ove mnoge naše političare, ne mislim ovog samo zadnjeg. Znači, kako im nije jasno da se na toj bazi nekako da to nema rešenja, na dugi rok nema stabilnosti. Ne mogu da shvatim da na naše poslovne ljude koji se bogate u društvu da je nepristojno biti bogat. I da je pitanje kad će ko kome zakucati i tako dalje. Ne znam, ja prosto tragam za tim nekim vrstama odgovora šta je to u našem tom nekom nesretnom metabolizmu i pokušavam to probuditi ta interes kod studenta, ja zakaram ljudi, pa ako svi imaju diplomu, to je hartija bez vrijednosti. Stvari su vrijedne, su retke. Mora se nešto znati. Ti juriši, to je prosto, to je ko na finansijskom tržištu. Svi jurišaju menadžment, sad je vodokotlić ključni. Sad je šofer ključni. Sad su zanati ključni ili inženjeri su ključni. I sad svi završavaju fakultete s kojim ne znaju šta će. Od ove dve stvari koje ste pomenuli, meni su manje zanimljivi političari, taj odgovor koji smo mi dobili, čak i da znamo da je tačan odgovor, zašto su oni ponašali tako nelogično i čak i za njih, na kraju krajeva, neizvesno. I da dođemo do tog zaključka, zašto oni to rade, ništa nam ne bi pomoglo. A ovo drugo, sa studentima, to i možda jeste put. Nekom nešto može da se sada objasni među njima. Stvarno, ja otvaram nekada s njima polemiku o tome jeli, kako oni vide ovo što rade mladi ljudi u Skupštini ili ovi iz Akademije SNS-a. Kako uopšte vide na to da sutra za tu golu egzistenciju njima mora da bude moranje to da samo reprodukuju nečije mišljenje, da nemaju pravo na svoje. Tu je naš školski sistem od samog početka loše postavljen, što to ne neguje. Možda nas i to sad stiže. To vrlo često pominju ljudi, to naravno nije moja ideja, da to od početka teranje dece da oni samo budu repetitivno to da samo uče i prosipaju, a ne da razmišljaju. To je čak i vaš kolega koji je Ivan, koji je bio u gostu u prvoj emisiji ili to pomenuo poređenje sa svetskim. Da se ne uči da se misli. Da, to je osnovna stvar. To je prvo važno i za struku kojim se bave, naravno, ali i za formiranje ličnosti, za to ponašanje sutra. Pa stvarno, šta vredi što ste vrhunski stručnjak ako zaista morate da se stojite i gledate u pod dok ispred vas neko priča totalne gluposti. Da, to je jedno poniženje koje... Da, pitanje građana podarika. Pitanje rentabilnosti podaričkog mentaliteta, to ljudi misle da je... Da, zamislite vi sada statistiku, koliko se ljudi trenutno, ali onako elementarno ponižava u ovom sredstvu. Strašno. Pa to je strašna stvar, mislim, za ko je to novac? Ja razumem, kada se to radi za čistu egzistenciju, za egzistenciju svoje dece, to svakako, to čovjek razume i gore stvari. Da, kad je što kažu, ekonomija zarobljeničkog logora. Da mnogi rade i za ovu nadgradnju, a to stvarno prije što ne bi trebalo. Nije što kažu, nema ni rentabilnost. Nema to. Kako ih ne košta to mnogo više? Ja isto ne mogu da objasnim taj fenomen da ljudi koji su inteligenti, jer ima mnogo, strašno mnogo primjera, istorijskih primjera, bogati ljudi. Ja ovima nekim lokalnim tajkunima pričam neke istorijske stvari. Jedan put sam bio sam poziv od grupe, neki Adežes institut je oformio grupu od stotinjak mlade dece koji su naslednici ovih bogataša na celom Balkanu. I sad ja što da ja njima pričam, oni su tražili da ja kao se njima obratim, imaju neke edukacije i oni su članovi toga i tako dalje, što ću ja, mislim se da im nešto kažem što im drugi nisu rekli, i uzmem ja desetak istorijskih primjera koji pokazuju da je jedno stvaranje, drugo je održavanje, treće je uživanje, tako da to sve ima svoj kraj. Počeši od literarnih dela tipa Bude Brokova i tako dalje, do konkretnih istorijata i do konkretnih situacija. Kako se to sve završava? Ljudi, pa najbogatiji ljudi, pet najbogatiji ljudi na svetu, sve su na kraju vratili društvu.
od Ortege, od ovoga, od onoga, a ovi naši nekako stiči i sve ćete na kraju izgubiti ovaj. Da. Ja sam još uvijek kod mladih, čini mi se da je tu možda najkonkretnija preporuka za ove naše koleginice i kolege iz akademskog sektora, da to kako s tim mladima rade, ali to upravo u tom nekom transferu, ja bih rekao dajte transfer ponosa. Mi pričamo stvarno o ovom transferu blama. Da. Hajde toj deci da nekako prenesemo taj osjećaj ponosa. Nemojte to raditi ni za šta. Pa vas zovu akademija SNS lidera. Pa kojih lidera tamo, ako jedan bude neki nešto, političar, ja oni će celog života biti podanici. To je akademija podanika. Mislim, da. To terminološki nije ispravno. Nije, ali dobro, to su politički aktivisti, tako dalje. Ja sam i sretao onaj škola AOM-a, te političke aktiviste, i vidio sam kako se to menja, kako koja grupa na vlasti, ona koristi te fondove, a ja imam neki svoj čas o nekim mitovima, tamo 30 godina, ono, alternativna akademska mreža, pa i oni sad, i vidim da sad su dominantni ti SNS-ovi, jer oni su ljudi na vlasti, tako dalje, pa meni je tu zgodno da vidim senzibilitet, ali ono, što ja mislim, što je meni najopasnije, meni to nije, mislim, toliko neobično da se to tako dešava. Ali ja sam čitav život proveo u prosveti. Ja sam to već od 76. godine. I kad sam ja politički stradao zbog toga što sam zamerio vlastima, meni su zaista studenti brali patološki po cenu privođenja u DB, po cenu da se ne može zaposliti. Bojim se kad bi sad se nekom drugom to isto desilo, da se na mene je udarila i kuso i repa to kad bi udario recimo ovaj naš vođa na nekoga da bi studenti uopšte brali. Jer ja sam video bilo koja reforma, ono, bilo protesti, samo se traži bodovi, daj 42, daj 46. Znači, nekako je taj neki revolucionarni, taj neka idealizam koji je uvijek krasio taj univerzitet. Sve to drugo ima za ono prvo. Mi njih ne učimo da budu subverzivni, da budu borci. Oni nemaju šta da budu borci. Oni samo treba da gledaju koga treba da slušaju. Da. Da, i to mi njima pokazujemo, to njima pokazujemo i kroz same izbore. Oni vide i ko je kako biran za profesor, ko je biran za asistenta. To je to. To je kroz taj nivo. Ja ću sada uzeti za ruku nekog mog naslednika i onda on ostane tako posle mene. U svetu se normalno kandidati proizvode, vi proizvodite jednog, drugog, trećeg, četvrtog kandidata, a onda njih bira sasvim neko drugi kad vi odete u penziju. To je mnogo pošteniji sistem, jer dolaze ljudi koji nisu nikom dužni. Da. Ovako ovde do vama dolaze ljudi koji su dužni od malih nogu. Ima. I onda vrlo često se dešavaju konflikti, jer oni su dužni dok ne ojačaju, posle toga mogu da mrze. I obično i mrze. Ja sam razočaran što vidim neke elemente da čak i u izborima u akademiji sada ima tih takvih pojava da se ljudi predlažu po tom, ne znam, dužništvu. Ovaj sistem je loš za akademiju, za ovaj univerzitet, zato što vas on sam tera. Vi imate taj asistentski staž i kad neko bude biran za asistent, on je automatski privilegovan u odnosu na druge doktorskih studija. Da. Znate, na ETH da vi kažete nekom da je njemu doktorant X povlašćenje od doktoranta Y ili C, to bi bilo besmisleno za njega, ne znam po kom osnovu bi to bilo, doktorant je doktorant. A kod nas doktorant, asistent ima pravo glasa. Mm-hmm. Može da utiče na izbor dekana. Pa na neki način može da utiče kad se vrše neka glasanja, on je član katedre i njegova ruka podignuta ili tajno glasanje, svejedno. Ima ne može da glasa za redovno profesora, za docenta, ali može. To je ko ovo izbor za patrijarha vikar i episkop. Pa slično, ali me taj drugi deo manje zanima. Ali nema veze. Da samo ovo kažem. Kad pomeneš te, ja se izvinjam, kad pomeneš akademiju, ja ne ulazim u te izbore, mada bi imao to što da kažem. Ja znam neke koji su propale, neke koji su prošli, ali iz moje su sfere. Pa znam to delo šta je tako. Međutim, akademija je zatvoren sistem gde je ključ iznutra. To se iznutra zaključava i to sve su akademije tako. Dobro, šta ste mislili da bi se to? Ne, i kad je priča bila da se može to objektivizirati,
ulazak u akademiju, ja mislim da ne može, to je zatvoreno društvo. Ne može do kraja. Pa ne može do kraja. To se može do izvesne mere i radi se. Do izvesne mere, ali objektivno ljudi glasaju i univerzitet je bratstvo. On je također zatvoren. Samo je pitanje od njegove unutrašnje snage koji... Ko ulazi? Ko je u akademiji isto. Da. Meni je začudno da nije naš genetičar ušao u akademiju. Stojković. Pa mislim, pošto ste vi isto kao učesnik toga, šta je tu presudno? Sudilo je to što nije prošlo na glasanju u izvesnom delu procedure, pošto procedura nije jedno glasanje, nego tri, poslednje je najveće na skupštini. A on nije ni do gura do skupštine. On nije do skupštine, koliko sećam, pošto su to prošli izbori bili, da je na odeljenju, da nije prošlo na odeljenju. I to je sve potpuno proceduralno ispravno. Mislim, sada, vi možete pitati zašto. Zato što imamo sistem izbora koji nije idealan jer takav ne postoji, ali trenutno vi bolje ne možete smisliti. Znači, s jedne strane imate parametre od kojih su mnogi merljivi i ti parametri zavise od kvaliteta kandidata. S druge strane imate tajno glasanje koje podrazumeva kvalitet onih koji glasaju. Ako se te dve stvari ne služe, onda imate loš rezultat. I sad kako ćete da gledate? Parametre s jedne strane, odnosno kvalitet kandidata ne možete izmeriti do kraja, ali mi znamo koji su parametri važni, koji su manje važni. S druge strane, ovaj kvalitet, on je zadata stvar. Čovjek dobija na kraju ceduljicu i zaokružuje ili ne zaokružuje. On možda se ne pita da je to pitanje njegovog kvaliteta, šta će odlučiti, ali jeste. Ne znam, pitanje ulaska, ja mogu da gledam iz svog ugla. Ja sam ovo pitanje postavio iz jednog prostog razloga, ja sam laik za tu medicinu. Međutim, ovo sve što govorim, to je čovjek van serijski, to je bez daljnjega. To je i moj utisak. Jer je završio tamo gde je završio, na Harvardu i tako dalje. Meni je to bolno, ja čovjeka lično i ne poznajem. Nisam stručnjak za medicinu i tako dalje. Nego on se vratio. Znači, kao jedan ljudski kapital, čovjek se vratio ovde. Sa nekim znanjima koje su vrlo oskudne, koje su potrebne Srbije. Našao da se vrati, ne znam, gde u Leskovac. Da. Znači, potreban je naciji srpskoj ovo. Sve se to mogu složiti. Ne samo ta akademija, to je jedan mala stvar. Nego on je otišao iz Leskovca, iz Kragovica, iz Srbije i tako dalje. Znači, on je jedan od retkih koji je hteo da se vrati. Pa šta je to sa nama, pobogu sa društvom? Razumete? Da. Jer ja mislim da to su vrlo opasne, onda, to su opasni simptomi, da mi nemamo šansu da se redefinišemo nekako, da mi umjesto da usisavamo najbolje, i to je tajna te nesretne Amerike, ona usisava najbolje, i ja sam se šalio jedan put, kažem, nije Tesla ovde ništa smislio, ni Pupin u Banatu, samo mogu da čuva krave. Ali je smislio to u Americi i tako dalje i obogatio se i on je Amerika. Dokle ćemo mi krvoliptati onda? Ako univerzitet je takav kakav verovatno jeste, ako je akademija delimično takav, vi znate kakva je. Ako je političari kako su takvi, pa mislim, ako demografski tokov idu tako, ako geostrateški tokov idu tako, onda što kažu, živi će zavidit mrtvima. Nije, ali mislim, kao dakle znate da tako u tom stadionu nisu bili ti narodi kojih više nema, mislim. Da, verovatno, da. Ja stvarno ne znam šta su mislili dinosaurusi, ali verovatno u jednom momentu su i oni gajili nadu da ovo može da traje. Da jer to nisu oni izgledali, kad je udario taj meteorit, trebalo je... Vi ste čovjek koji javno iznosi svoje mišljenje, koji imate stav, koji imate tu vrstu neke, što kažu, borbenosti, da se borite za nešto i tako dalje. Kako vi mislite ovo totalno težu ka jednopartijskom sistemu, ovaj juriš u jednopartijsko društvo? Mi jesmo specifični Srbi, mi smo sami izabrali komunizam, mi Rusi smo se gurali da to dobijemo komunizam, ili tako? Pa je, bodli smo tu bor. E sad je pao komunizam globalno, mi smo bili za njega, pa smo se malo odmakli od njega, sad opet idemo u antikomunistički komunizam. Jedan narod, jedan vođa. Mi smo ovde za ovaj razgovor, tokom razgovora pomenuli ono nekoliko stvari koje se tiču obrazovanja, koje se tiču rada s mladima u nekom drugom smislu, vaspitanju i tako dalje, odnosu političara. I sad
šta treba da čudi, šta je, zašto je zajednički imenitelj ovo što mi danas imamo. To je jedna nepotrebna dilema, odnosno nepotrebno čuđenje šta ima, znači težnja ka jednom, ne bi ja nazvao to težnju, težnjom ka jednopartijskom sistemu, ali kako je moguće da nama sad ne smeta da jedan čovjek odlučuje sve, a da postoji samo jedna partija, da ono odlučuje, da je skupština ovakva kakva jeste, sve je to tako sada i sve je to moguće zato što je to zajednički imenitelj niza dugotrajnih pogrešnih stvari koje se ovdje dešavaju i nemanja određene reakcije. Znači, ovo što se nama dešava nije slučajno, već je zakon. Apsolutno zajednički zakon, pa to je... Pa, to ne može drugačije da bude nego sad. Možda može nešto drugačije, otišlo je na ovakvu diktaturu, mogla je da bude neka druga, moglo je da bude nešto malo drugačije, ali to su ti procesi koje teško ko može da kontroliše. To ide svojim tokom. Dobro, ima jedno grubo objašnjenje. I onda je dužni ipak bar da upozoravamo da to na kraju nije dobro. A to dobro. I radimo, mi to radimo. Ja pokušavam te ljude koji to rade, vlastodržce, da je za njihovo dobro, mislim da je ni za nje nije to dobro. Ali oni to ne čuju, to je definitivno, zato što niste vi jedini koji to govori. Pa ja imam tekst koji piše da li ova vlast ima padobran. Mislim, to je važno. Valjda je za vlast važno da ima padobran. Jer vlast je skok. Vi ste negdje visoko. Treba nekako da se spustite. Pa kome je bilo, kome je gorala do zorek? Mislim, kako to? Niko. Svako je pao s vlasti. Pa ne, što znači treba pasti mirno. Pošto ja bolim metafora, to je dobro metafora, pa dobra. Ali ja mislim da je kod nas politički život ide tako da kad se penješ uz merdevine, on ruši za sobom da se ne bi drugi neko popeo. I onda ode gore. Ne, ali neko će se drugi uspentrati jer mi imamo prevrate. E, mak, niko nije ostao sem Broza do smrti. Dobro, i kad se taj... I kad se neko izvere, on nema merdevine, ovo je da siđe. Ovo se može baciti do zgodu. Jel tako? Govoreći figurativno, ja kažem, ljudi, pa merdevine, kako se dižeš u društvu, kako se spuštaš. E, to su te nesretne institucije. To ljudi ne sam, to je blagorodnost toga. Da, to je točno. Ja ne mogu da shvatim. Razgovaram sa ljudima koji su politički, razgovaraju ovako privatno. Ljudima iz biznesa, ja kažem, ljudi, jeste vi napravili da je pristojno biti bogat? Što napravili? Ako je nepristojno pitanje, kad će neko oteti to? Jer ako svaka vlast ima svoje bogataše i robijaše, doći na tebe red. New deal svaki put. Da, ali ne, neviđeno je to koliko ljudi zaborave. Onda gledam te mene političke, srećem te ljude. Evo, posle 6 mjeseci oni mutiraju na vlasti. Pa onda kad padnu, oni se vrate u normalu. Mislim, ja kažem, pa to se sve uči u školi. Prosto je to blagorodno je znanje. Ali valjda ta zaslepljenost ponekad ljude odvede, pa zato je to sve tragično izgleda i mi što brže idemo, sve smo bliže, sve smo stalo na početku, jel tako? I šta sad, to smo sve uradili i tako dalje. Ne znam, ja i vi što kažu, ne moramo sa nekim malo optimizmom da završimo. Ja i dalje verujem da ima smisla govoriti, da ima smisla upozoravati da to nije dobro. Ja to radim prosto kao svoju ljudsku dužnost, rekoh i spasi svoje duše. Kada ljudi, nije to dobro, možda nisam dovoljno aktivan u smislu da ide dosi neki barjak i tako dalje, ali prosto ja sam uvijek na univerzitetu govorio i sa svojim kolegama, pa kad mene pitaju neki za ovaj obračun na fakultetu, za mog asistenta, nije on moj asistent, on je asistent na predmetu. Pa poslije, pošto je on brzo napredao i tako dalje, pa počeo da ispituje. Moj asistent je bio Ognjen Radović, koji je sad redovni profesor. Ja sam puno slobodu dao čovjek, ja kažem, mi samo dogovaramo se oko predmeta, misli ti šta god hoće. E sad, pošto je bio strogi, svi smo mi bili strogi na početku, kao profesori, vi verovatno i tako dalje. Vremenom, i ja nisam ni teo da ispitujem, ja sam njemu to predao čim je zakonski ispuni uslov da on, ja 10 godina nisam ispitivao studenta. Jer to mi je na kraju bilo mučno iz dva razloga, prvo što je sve manje i manje kreativni odgovor, to sam ja vidio kako to pada. Jer taj vali došao iz osnovne škola pa srednji pa ovo,
Ja kad sam počeo na filozofskom fakultetu, ti si imao 30% ljudi da se iznenadiš. Načinom mišljenja, kreativnosti, dvorbenost, ovo je rutina. Koliko bodova i tako da. I sad studenti obarao njih. I sad se studenti meni žale, hoće da ja ponovo ispitujem, ja neću da se ispitujem. A oni kao vrše priča, misle da će oni bolje proći kod mene. Znate šta, gospodo studenti, profesor Radović je tako strog da je ni ja možda ne bi položio, samo me ne sme pitati, neko ja sam završio te škole, šalim se. Ja sam pokušao da ljudima oko sebe dam šansu da budu individualni, jer čovjek jeste individualan ako je čovjek. A to je to utapanje, da jedno u filozofskom fakultetu gde asistenti gledaju kako glasaju profesori, ja prosto zapanjujuće. Dopuštanje te individualnosti je već korisno za društvo. Pa ja sam to svojim delom i svi moji studenti tamo iz Bosne i tako dalje, ja sam to posticao. Nekako sam smatrao da je to moja dužnost. Jer je dužnost da je pravo na mišljenje i tako dalje, pravo na dijalog, pravo, pa i ovo što sad ja i vi radimo, to je posticaj kako bi mi zagledani bili u vreme, u prostor, da mi lično, pojedinačno shvatimo da su neki mehanizmi važni koji nam se čine sada da su trošak, oni su stvari dobitak. Ja u godinama pokušavam ljudi da ubeđuju da je ono što oni čini, misle da im je veliki trošak i šteta, da im je to stvari korisno. Počneš od mehanizma konkurencije. Ja kažem ljudi, pa nije to dobro. Pa počneš od mehanizma pozicije i opozicije, da to je prosto prirodna struktura društva. A ovdje se to smatra kao remetrački faktor. Pa pravo na mišljenje, pa pravo na kreaciju i tako dalje. U tom smislu mislim da što kažu i ja i vi, reko i spasi svoju dušu. Hvala vam mnogo na vremenu, na prostoru i vi ste, što kažu, svedočili iz jednog ugla tih organizacija, institucija u kojima ste bili. Ja nisam, i kad sam zva, nekako ja sam individualno nekako posmatrao sam stvari. Hvala, pozivam. Hvala i tebi što je došao.